Ćao svima, evo mene opet, blago meni opet ja i evo petak jedan za onoga ko je prepoznao riječi iz pesme. Tema ovog videa je disciplina. Kako da unapredim disciplinu, šta je disciplina i tako dalje, ok? Disciplina je nekako danas, iz dana u dan sve teža za imati, za steći, za unaprediti i tako dalje. A samim tim sve više i više ljudi žele da je imaju, ok? I naravno i ja sam imao probleme sa disciplinom kao verovatno i svaka živa osoba na ovom svijetu. I unapredio sam je poprilično i to je nešto što uvijek može da se unapređuje. Ali ajde da podijelim par nekih koncepata i savjeta kako se unapređuje disciplina. Jedan od koncepata koji mnogi vole da koriste, a koji uopšte ne funkcioniše, a to su takozvane rezolucije ili ne daj Bože novogodišnje rezolucije. Znate onaj fazon, od 1. januara 2020. krećemo u teretanu i šta bude? Ti ideš u teretanu prvih nedelju, dvije, dobiješ upalu jer naravno nisi vežbao ili vežbala dugo i upala te sabije, ubijete i teretana više nikad Ali vratit će se ti u teretanu jer rezolucija dalje traje, a? Jel da? Malo sutra. Ok. Evo zašto ne funkcionišu. Ne funkcionišu iz prostog razloga što ljudi ne vide mozak kao mišić. Ja mozak svoj tretiram bukvalno kao mišić. Znači, on ima određeni kapacitet koji u ovom trenutku može da primi. Znači, u ovom trenutku sam ili pametan ili glup ili šta god. Znači, sve je to relativno što bi rekao jedan moj drug. Ali poenta je ova. Ne možeš ti da sad nisi radio uopšte šta god. Znači, išao u teretanu, učio za fakultet, radio posao što trebaš, šta god da ti se ne radi, a znaš da bi trebao ili trebala da radiš, ok? Ne možeš to odjedanput, tako naglo. A to što mozak tvoj, moj, svačiji ima određen kapacitet, određene sposobnosti. A zašto je mišić? Evo da dokažem. Znači, da li ja sad mogu da uradim, na primjer, 40-50 sklekova iz serije? Ne mogu. Ne mogu zato što nisam radio sklekove neko vrijeme, mogu bih da izvučem 30-35, ok? Neki tu Jim Bojevi će možda da me zezaju kako sam slabić ali poenta je ta. Nisam radio sklekove i sad da krenem da radim ne mogu 50. Verovatno ne mogu ni 40, ok? I nema logike da ja pokušavam da uradim 50 sklekova. Znači, ok, ja ću sad da krenem da radim sklekove, ajmo 50. Ne. Ako je realno da mogu tipa 35, znači prvo treba da uradim tih 35. Da vidimo mi da li ja sigurno mogu da uradim tih 35, ok? I onda krenem, ne znam, probam 37, 40, pa onda malo dobijem upalu, pa malo odmorim, ok, da se regeneriše mišić. I ovo sve isto važi za mozak, poslije ću da pričam konkretno o mozgu, ok? I dobijem malo upalu, odmorim, relaksiram mišiće, znači poslije dan, 2, 3 mogu opet i sad ja mogu da radim 40, pa 45, 50 i tako dalje. Dakle, ako ti 7 dana nisi radio nešto što trebaš, dajem primjer, znači to je malo ekstremniji primjer, mada verovatno ima i ekstremnih, ali ok. Ako ti nešto ne radiš, ne možeš naglo da očekuješ da to radiš, ne možeš ni pola sata, zato što mozak nije naviknut. A koji konkretno deo mozga nije naviknut? Sad ću možda da ispadnem pametniji nego što jesam i možda i smiješan, zašto da ne volim da ispadnem smiješan. Znači, ovo, kako pokazujem, znači ovaj prednji deo, čeoni režanj, odnosno prefrontalni korteks, taj deo je zaslužen za donošenje svesnih odluka. I svaki put kada ti imaš
prekretnicu sebi, da li ću da radim ispravnu stvar ili ću da prokrastiniram i da odlažem stvari, svaki put taj deo glave je zadužen za donošenje odluke. I bukvalno taj deo treba da se vežba. I sad, nije to kao za mišiće, radit ću ovu vežbu da pogodim ovu grupu mišića. Nije baš to tako lako da ti uzmeš i odabereš koji ćeš deo uma da treniraš, ali poenta je ova. Da se shvati da ne može naglo i da se shvati da je sve to vežba. Kapaciteti vremenom opadaju i mogu da se unaprede. I znači nemojte da govorite sebi ne, ja prosto ne mogu, to nije za mene. Možeš, svako može ako hoće. Ne tako naglo, dakle, znači opet kažem, ne možeš da radiš šta god, da učiš 10 sati tog dana ako nisi do sada. Prosto nemaš kapacitet da upiješ i umorit ćeš se, ok? Dakle, prvi koncept je bio da se mozak tretira kao mišić. Drugi koncept bi bio da gledamo sebe nekako iz trećeg lica. Ja, na primjer, volim da ovo poredim sa, ako znate igru Sims, ili bilo koja druga igra gdje gledaš iz trećeg lica. I ne samo iz trećeg lica, znači, ti si u video igri i imaš misiju ili ti prosto želiš da uradiš šta god hoćeš i ti kontrolišeš tog čovečuljka, igrača, šta god, koji god karakter u igri bio, ok? Dakle, mi smo u nekoj igri i imamo svog karaktera kog kontrolišemo. I sad, kako to da u igri možemo da radimo ono što je potrebno? Mislim, vjerovatno ima nekih tamo koji igraju GTA kao huligani pa namjerno rade izvan misije, ok? Šalu na stranu. Dakle, kako to da u video igri možemo da radimo ono što je potrebno, što se traži od nas i što je ispravno, a u pravom životu baš i ne ide ili ne želimo ili ne možemo. Pa ja mislim da je stvar u tom odsustvu emocija i bukvalno fizičke povezanosti. E sad, to kako mi gledamo igrice, to ja ne mogu ništa. I mi ne možemo ništa. Ali poenta je i savjet je u ovome. Da sebe probamo da gledamo iz tog nekog trećeg lica. Dakle, imam to i to kao zadatak, nešto što želim da uradim, što bi trebalo da uradim. Da li da radim na ovom projektu, da li da učim za fakultet na koji ja ne idem, ali neko ko gleda ovaj video ide na fakultet. Da li treba da uradim ovaj posao ili onaj posao. Ali nekako ne mogu. E sad, znači, stvari u tome da se istisnemo iz ega, iz prvog lica, jer mi svet gledamo kroz naše oči i osjećamo ga kroz naša čula, čulo dodira i tako dalje i sva ostala čula. Poenta je izvući se iz toga i gledati šta je ono što je objektivno ispravno za nas da radimo u datom trenutku. I sad vraćam se na prvi koncept. Neće uvijek to moći tako lako, nećemo uvijek moći da se istisnemo, da se izvučemo iz tog ega i prvog lica, ali kao što sam pričao u početku, vremenom će to biti sve lakše i lakše. Treći koncept koji bih pomenuo je to da vremenom kako se poboljšava disciplina, rezultati se pojavljuju i to nam daje dodatnu motivaciju. I uđemo u jedan prosto ritam. I onda se to nadodaje. I budemo bukvalno nagrađeni kao u igri. Znači ti u igri kad rešiš misiju, tako bukvalno i u životu. Kada rešiš, odradiš neku stvar, budeš rasterećen, vidiš rezultate jer ono šta god da je, odradio si projekat pa si dobio novac ili si položio ispit na fakultetu ili si, ne znam, popravila svoj fizički izgled i tako dalje. I
onda dobijemo tu neku motivaciju da krenemo da nastavimo da poštujemo nas i stvari koje su ispravne za nas i tako dobijemo pozitivnu povratnu informaciju i motivaciju, energiju i za dalje. I to kako ide redom, to jest vremenom, postaje pa bukvalno eksponencijalno. I onda nam bude jako cool. Četvrta stvar koju bih pomenuo je meditacija. I sad kao, meditacija, je li ovo neka sekta? Ne, polako, nije sekta, nisu magije, sveće i tako to. Meditacija verovatno zaslužuje poseban video, ali samo ću ukratko da pomenem meditaciju. I mislim, šta je meditacija? Ajde, dakle, u današnje vrijeme kada imamo toliko stimulusa, vizualni stimulusi, zvučni stimulusi, dakle notifikacije na telefonu, ovaj novi video, nova vest, ovo ono, neko zove, neko cima, neki email, ovo ono i tako dalje, znači jedan kompletan haos i toga je sve više i više. I sad, ajde ono, bukvalno da usporimo malo, da zastanemo, bukvalno kako bi se reklo prostim jezikom da blejimo, da ne radimo ništa ono. Dakle, po naš um i po naše mentalno zdravlje je nekad zaista bolje da bukvalno ne radimo ništa. Ako pogledamo ovako, danas je poprilično teško ne raditi ništa. Kako, mislim, samo sedim i blejim, bukvalno, sedim na krevetu i blejim. To je danas ono nezamislivo, jer mi imamo taj neki prirodan osjećaj da mi gubimo vreme ne radeći ništa. Ok, ajmo da vidimo neka notifikacija, ovo ono, ajde da vidimo malo vesti, sajt, zovi ovog, kao što sam rekao, znači stimulusi na sve strane. Dakle, hajde da ne radimo ništa i pre nego što uradimo, pre nego što posegnemo za tim nekim stvarima u koje nas vodi, kako da kažem, taj neki primitivni impuls, hajde bukvalno da razmislimo, stanemo i razmislimo da li to treba da radimo, da li je to neophodno, povremeno je poželjno, bukvalno ne raditi ništa, makar na 5 minuta, ono, znači samo iskulirati i gledati u zid, u nebo, ako smo napolju, drvo, u šta god, znači samo bukvalno kulirati, onako ono, bukvalno zen fazon. Dakle, meditacija koju sam upravo promovisao, da tako kažem, nije ona prava meditacija, znači to je u stvari ono istinsko kuliranje i blejanje, znači biti sam sa sobom. To bi bilo to. Naveo sam neka 4 koncepta, verovatno bih mogao da izvučem još neke i podkoncepte i podteme koji se izvlači iz čitave ove teme, ali da držim ovaj video na nekoj pristojnoj dužini. Hvala vam što ste gledali, nadam se da vam se svidjelo, da vam je bilo interesantno i to bi bilo to. Ćao!